izgleda ulica Vuka Karadžića kod broja 27, ostali brojevi se ne vide. Sinoć je i ovde u zločinačkom napadu NATO agresora pao jedan projektil. Četiri unuka da sam izvukao da nisu, evo, to je Pavle, kako to, to je neverovatno. Tu sam bio u dvorište. I, a deca gde su bila? U onoj sobi tamo. Tu sve i čerka i zet, a Boban, moj sin, je gore na iznad garaža ima ovaj stan. I ja se nešto razmišljam i na prvu kad je lupnulo, ja sam uletao unutra, uvatio deco i Zoran, moj zet, i žurili smo napolje s mojim ljudima. Jesu svi spašeni, nema? Svi su spašeni, moji su svi spašeni. Hvala Bogu, to je... Da, moja žena eto, je u bolnicu, ali to ima veš, ušivena peta malo, ali nije, ovaj, to je moje povrde, evo i čerki. Rumeš? Ali ja nisam mogu da shvatim, ja uopšte nisam shvatio kako sam prošao to sa decom. Jer to ne mogu da... U takvim trenucima čovjek. Ne, i to bos, zamisli, niti sam se isekao bogati. A ima kao. Do dom zdravlja ženu sam i unuka jednog. Razumeš? Ma, kuća, hvala Bogu, i napravit će se. Ako ne, joj, neću sigurno napravim. Ja da je napravim... Ali važno je da su svi živi. 66 godine, nema ništa od pravljenja, gotovo. Što ću da stanu, nije Bemliga, nemam pojma. Znaš, a vidi da on to prošao i tamo je epicentar ono, dodurlio, znaš da to je poginuo. Šta je sa ovima iza tebe? Ne? Pa oni su stradali, svi su stradali više. Ovo je čudo jedno. Zašto nas bi u majku im jedan nino? Zašto? Ovo je paket u nas bilo glavu. Ona druga strana. Da, gde je druga? Smeš unutra da uđe da te provedem, da snimiš.